Svaki put kada vrisnem, moram da promenim igricu. Uživajte u današnjem klipu, ljudi. Prva igrica koju igramo se zove Scary Sushi. Ovo je chapter 2, ne znam. Sada ćemo da vidimo da li ću ja da se uplašim na ovoj igrici. Duše, ja sam muško, brate. Znači, ne možeš da se uplašim, brate. Imaš 3 života, ako umreš, nemoj da se predaješ. To je deo procesa. Welcome to your group interview. Znači, došli smo... Opa! Šta je ovo? Aha, znači mi smo kao neki kuvari. Okej, znači mi u stvari pravimo ovdje... Molim? Nekome nije dobro i moramo da se pazimo njega. Zašto se muzika promenila ovako? Oh, what the? Okej, prvi kurs, šta je to? Šta da pravimo? Prvi kurs, šta pravimo? Pirinač. Idemo da uzmemo pirinač, ljudi. Ovo je neki kao... Cherry blossom, dobro. Idemo levo. Ne treba nam fish, nego rice and nori. Okej, uzeli smo pirinač. Ali nisam se uplašio, ljudi. Nisam vrisnuo. To nije bio vrisak. Dobro, znači kuvamo pirinač u prvoj rundi. Skuvali smo ga, postavimo ga ovdje. I idemo da odnesemo pirinač. Gospodine! Pirinač je gotov. A će nas juri, na primjer, ako uđemo ovdje. Juri. Op. Gospodine, vaš pirinač je gotov. Mislim, samo jedete pirinač i ovaj kao nori, brate. Super. Prvi kurs smo završili. Ovaj prvi deo uopšte nije strašan. Očekivao sam da će biti strašnije, ali... Nije to! Okej, sljedeća igrica se zove Ouija. Kao ukleta tabla neka, ajde da probamo ovo. Warning game has jump scares. Ja se ne plašim ničega. Okej. O, nekoga ima ovdje. Kako se zoveš? Zo. Jesi li friendly? Yes. Zozo, zašto nisi friendly, brate? Run! Bežil! A kako da pobegnemo odavde? Find basement key. Figa, televizor isključen. Bratel, isključili ste televizor! What the fuck key? Mona Lisa zeza. Gdje li bi bio taj basement? A ne, to je ključ. Tu nije. Ajde su o svemu razmišljali, brate. What the fuck, kakaj? Nije mi dobro, ljudi. Evo ga, WC, znači sad ću u WC-u da me... Neće. Dobro je kad su ovi dobri duhovi, brate, koji neće da te muče. Pa nađi ključa nigde nema, brate. Ovdje su vjerojatno ključevi. Znao sam. Dobro, ključevi od basementa. To je zlatan ključ što ide... ovdje. Tako. Dobro. The basement is open now. Testera, brate, mogu da razbijem lika. Znači, tu nam trebaju drva. We need wood to start a fire. Ali mogu da uzmem ovu kao motornu testeru. Find firewood. Znači, treba... Aha. Uzeo sam ovaj wood plank. Super. Znam i gdje da nađem drva, brate. Moram neku igricu igram da se opustim, čekajte se. Ovo me već opušta. Paradise. Te ja kako lagano berem paradise. Berem ja moj kaktus. Moje borovnice. Moj kokos. Moje jabuke.
Moj kukuruz. Sve mi je u životu lepo. Želim da prodam moj inventori, brate. 47.000 evra sam ja zaradio. Da li imate nešto? Lubenicu? Može. Da li imate još nešto? Nemate ništa. Ode, brat, da zasadi malo paradajza. Dok paradajz drugi raste. Malo lubenice. Eto ga. Prelepo. Sad smo spremni. Ok, sljedeća igrica se zove Elmira, brate. A po ovome, kako ja vidim, nema od mene ništa, brate. Jer sad ću ja da tražim kao... evo, brat ide u bolnicu. Zašto svi ljudi u hororu idu gdje ne treba da se ide? Brat ide u bolnicu, vidi ga, meline, šta radiš, liče? Šta se dešava? Sad će neko da me prati. Nema povratka nazad. Isključuju se svetla. Super. Dear diary, bla bla bla. Evo su noge. Šta se dešava? Bože. Ja ne volim ovo, brate. Jak sam ja čovjek. Jak sam ja čovjek. Better flashlight. Sve je u Robuxima. Joj. Subscribeujte na ovaj video, lajkujte i odgledajte ga do kraja da možemo da imamo Robuxe, da kupimo, da, brate, čitujemo ovim igricama koje su strašne, brate. Gde mi je admin komande? Brate, brate, nije mi dobro. Brate, ja ne znam kako ljudi igraju horror igrice. Ja stvarno ne znam kako ljudi igraju horror igrice. Kako možete da igrate horror igrice? Pogotovo u 1 ujutru kao što sad ja igram. Znači, ljudi... What the fuck, kaki? Izlazim ja odavde. Ne znam šta se tu dešava. Gospodine. Joj, Bože. Evo ga neki ključ, joj. Brate, problem je što se ja plašim. Moja bašta. Joj, moja bašta. Ovo je život, ljudi. Vidite. Ovo je život. Evo, vidite, sada mi je mnogo bolje. Naš drugar Rasko 1N nam je dao kokos. I mango nam jedan dao, kakav brat, i mango i kokos. Najjači brat. Hvala, brate moj.